Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video gdje ću da vam pokažem jedno starinsko jelo sa testerinom. Možda i znate recept, možda vas i podsjetim, a za one koji ne znaju, evo kako on izgleda. Ja sam kupila ovako kao čipkaste domaće rezance i onda sam ih ovako mrvila, to je osnova. I koristila sam oko 400 grama, da kažem, te testenine. U svakom slučaju ovo jelo, sem što je mnogo ukusno, je odlično onda kada ste mnogo, mnogo lenji, kada vam se ništa ne radi, a nešto se mora jesti, odnosno vi nešto morate skuvati, tako da kako za ručak, ovo je odlična ideja i za večeru, nama je bio ručak u pitanju. U svakom slučaju testeninu sam prvo skuvala i to sam uradila, da kažem, ujutru, tako da se ona dobrano lepo hladila. Možete čak i testeninu, ukoliko vam ostane više od prethodnog dana, ostaviti slobodno za ovo jelo, znači ne bacite. Potom koristila sam 6 celih jaja i 6 kašika mlijeka. Poenta je da koliko jaja koristite, to je po vašem izboru, koristite i toliko kašika mlijeka. Dodala sam samo još so, žicom sve ovako umutila i to je to. Potom na zagrejan tiganj sam uzela oko 50 grama putera. Puter je jako bitan zato što nema masnoće testenina i meni se i već slepila kako se ohladila, kažem, skroz. Tako da ne brinite, sada zato i ovo snimam da vidite kako može da se radi sa hladnom testeninom. Evo vidite kako ona sada slepljena i ja je stavljam u ovaj tiganj. I u ovom tiganju ona treba samo da se ugreje. Ukoliko ovo radite sve odjednom, odnosno ukoliko radite sa vrućim testeninom, bit će mnogo i lakše, mada ovo ništa nije problem, pokazuju vam ceo proces. Tako da sam ovu testeninu sad izmiješala s ovim puterom i evo gledajte kako se ona lepo razdvojila, znači stvarno nije nikakav problem. Ovdje možete dodati razne začine po želji, ja nisam ništa sem soli i kada se testenina ugreje, znači potrebno je da se ona samo ugreje, ne sme nikako da požuti, da zagori ili dobije neku boju, znači potrebno je stalno mešati, dodaju se ova jaja sa mlekom i promeša se tek toliko da se ta jaja ispeku, znači da ne ostanu živa, to sve jako brzo ide, sve samo je potrebno da se sve vrijeme ovako meša, znači nikako, kažemo, ostavite na šporetu pa da se udaljite, ali ovo ne treba ni minut ceo, tako da zaista nije problem. I još jednom napominjem da po želji možete dodati luk ili začine kakve želite. Vidite kako ovo izgleda kada je gotovo, zaista jedno prelepo, prelepo, preukusno jelo. Ja sam posula na kraju samo sa još malo peršuna. Probajte obavezno. Savjetujem apsolutno svima, mnogo, mnogo, još jednom napominjem, ukusno i jednostavno jelo, tako da pišite mi u komentarima kad budete probali kako se vama čini, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!